Evo ljudi, prvi put da nađem da nešto fali staroj gospođi. Falio je konja. Falio je konja Kuprići. Ona sa svojih 55 konja, sa mojim tovarom, ne može da ispenje ovo. Ne može. Dobro, ne znam koliko ima stupnjeva, recimo 20-25 stupnjeva nagiba. 20 recimo da je i ne može to da ispenje. Tužno. Ako pokušam pa se zaglavim, mogao bi pokušati donesti sljedeću uzbrdice, zaletit se nekako, ali nemam gdje uvatit. Zaletit se ovako malo ukrivo. Ajaj, kakve gluposti meni padaju na pamet, da vidimo. Recimo da je stavim tamo, da se zaletim malčice i onda žig zag. Ovdje, pa jedo se ja, nagnut sam ja da se penjem. Pa gdje je ostala stara gospođa. Ne bi da mi padne motor. Ne znam, ovo su te dileme. Nema konja, nema dobre gume. Mislim, nema gume za ovo što mislim napraviti. Nije lako. Ljudi, pala je odluka, neću riskirat, spustit ću se, mislim ni to neće biti lako. Pa ima neki navodno zigzag put koji me vodi na isto mjesto. Probat ćemo. Ok, samo je održat ravno, da ne bude ukrivljena. Već je problem. Probat ćemo je izmanevrirat. Jode. A mislim da će se spustiti. Da je malo više konja i drugi kotači, popeo bi se ja bez greške. Idemo dole, ajde. Uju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 p. Ne kliže puno, evo sad je zadnji dio počeo malo klizat. Ne sjećam se koliko uzbrdice bilo, Dobro, nije tako strašno. Izgledalo je gore nego što jeste. Izgledalo je puno gore nego što jeste. Šteta što ne može stara gospođa ovo ispenjati. Ali dobro, ako ne može ispenjati, može spustiti, pa ćemo naći alternativu da se popenjemo. Jer rekao mi da postoji. A mislim, pazi gdje sam se ja evo te. Da vidimo kako ćemo sad ovo proći. I mada ne izgleda tako na videu i općenito je uvijek teško prikazati sa ovim kamerama kakav je nagib ili kakav je uspon, ovaj komadić je bio stvarno zeznut. Mislim, stara gospođa prvi put da nije mogla nešto da ispenje. Mislim da je isto dio problema u tome što joj je filter za zrak najvjerojatnije pun prašine i kad treba da odvrne malo obrtaje, počne da se kuši. Razmišljao sam da li poslije negdje da stanem i da razmontiram rezervar i da vidim u kakvom je stanju filter za zrak, ali sam odlučio da je to bolje ostaviti kad bude negdje blizu civilizacije. Da nešto ona ne može, Vali šta je sve ispela. Ej, ovdje ima isto žestoka uzbrdica. Pa probat ćemo. Evo i ovo je bilo žestoko, ovo je popela, zašto je gore, valjda se zagrijala. A izgubio sam inerciju isto bio. To je veliki problem kad se izgubi inercija, a nema se konja. Očigledno da sam uspio da se spustim i našao sam prema opisu koji su mi dali ovu alternativnu cestu koja se penje zapravo na isto mjesto.
stara gospođa kad dođe negdje oko 6000 okretaja, počne da se guši, može vidjeti da je filter za zrak pun prašine, to me ne bi uopće začudilo. A dobro, šta je tu je? Vozit ćemo dalje tako. Ovdje ćemo se malo odmoriti, sušiti robu. Sunčano je, lijepo je, dobro mjesto za odmor. Jedna mala analiza, prvo što treba promijeniti je ovaj puž unutra za brojač kilometara i brzine. Onda što je sljedeće, imam namjeru promijeniti ove linije gumene u ove što su obložene sa metalnim oblogom, ne znam kako se zovu, što koče puno bolje. Onda ono što me živcira posebno, to ovaj dizajn, se moraju skinuti vilice skroz da bi se mogla promijeniti ova guma, to me stvarno živcira, mogao bi neko napraviti neki clip-on sistem, samo onako čik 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 čik, čik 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 i da je to stavljeno. Možda i postoji, pogledat ću. Šta još? Da, filter za zrak. Filter za zrak, ja mislim da to koči staru gospođu. Filter za zrak očistiti. Bio sam i u Maroku, bio sam svugdje, nisam to promijenio. A taki sam ti ja, uvijek nešto zabrljam. Evo ovog smo gospodina sredili prije sat vremena na onoj uzbrdici sa njegovim pasom. Te puedo filmar? Vamos, has llegado, muy bien, muy bien. Aún me queda. ¿Pero dónde vas? De arriba. A esta aquí. Esto de aquí. Ahí, arriba de todo. Estás Por loco. al lado. No creo que llegue arriba del todo. Y hace la bajada desde ahí. Me voy a tirar por ahí, por las piedras. Estás loco. Está muy loco, tío. Está muy loco, fuera de serie. Znam, ako razumijete isto španjolsko, skužili ste da sam u par navrata rekao da je lud. Onako recimo da je to bilo dobro u šali. Lik se bavi ovim, ne znam kako se zove, downhill, spušta se po nižbama s ovom biciklom. Njega sam sreo na početku one uzbrdice koju stara gospođa nije mogla ispet. On mi je rekao da je ona uzbrdica na nekoj njegovoj aplikaciji koju on koristi za downhill klasificirana crvenom bojom. I onda mi je objasnio on da postoji taj neki drugi put na kojem mogu doći, ovdje sam došao. Zahvaljujući njemu smo tu. ¿Cómo te llamas tú? Arnau, Paulet. Bueno, pues me voy para arriba. Que vaya bien. Tengo hambre. Bueno, ¿y comes arriba? ¿Te llevas algo de comer? Agua y poco más. Otro chute y para abajo a comer a casa. Hecho. Hasta luego. Pa roba se nije skroz osušila, ali je poprilično suva. Meni se više ne da čekat na ovom proplanku. 3 sata su skoro. Idemo dalje, danas bi da pređem nešto kilometara. Da ne ostanem ovako tu u okolici. Htio bi još bar jedno 100-120 km odvoziti danas. Tako da idemo ljudi, idemo dalje. Lijepa ugodna temperatura ovdje. Ljudi, ja to u ovome momentu nisam znao, niti sam bio svjestan. Ali zapravo sada počinje najbolji dio putovanja koji sam napravio, barem do sada. Ispred mene je bila divna makadamska cesta sa odličnim krajolikom. Ma šta da vam pričam, pusti vam neku muziku pa da malo gledate.
Dobar dan gospodo konji. Kako ste jaki ono. Strah mene konja je.